Ako stalno ponavljaš isti kod, vreme je da naučiš for petlju. U ovom videu pokazujem ti kako radi i rešavam prve osnovne zadatke. Ali pre toga ne zaboravi da lajkuješ video, zapratiš kanal i podeliš ga sa drugarima. Danas počinjemo cikluse i pričamo o for petlji. Prvo da ponovimo šta u stvari znači ciklična struktura. To znači da se pojedini algoritamski koraci ponavljaju više puta u toku izvršenja programa, znači ponavljaju se u ciklusima. Postoje dve vrste ciklusa, kada unapred znamo broj ponavljanja i to su takozvane brojačke petlje, odnosno for petlja, i kada broj ponavljanja nije unapred poznat, nego broj ponavljanja zavisi od određenog uslova, to su takozvane iterativne petlje, odnosno while i do while petlje. Mi danas pričamo o brojačkim petljama, odnosno o for petlji. Ovo je struktura for petlje i to je petlja koja ima svoj početak, telo petlje i kraj petlje, odnosno izlazak iz petlje. Sada ćemo rešiti prvi zadatak iz for petlje, a to je zadatak koji kaže ispisati na ekranu zdravo 10 puta. Ovo je algoritam koji ima svoj početak i kraj, ima početak petlje, telo petlje i kraj petlje. U početku petlje pišemo koliko puta ćemo nešto štampati. Pošto štampamo 10 puta, znamo da je to brojačka petlja i for petlja. Ovo je početna vrednost petlje, ovo je krajnja vrednost petlje, a ovo je korak pomeranja u petlji. To smo sve naučili kada smo učili algoritme. Ono što radimo u petlji jeste jedno štampanje, znači izlaz na ekran i to štampanje poruke zdravo. I ovo je kraj petlje kada se nazad vraćamo i ponavljamo petlju 10 puta. Ovo je kod za ovaj zadatak. Kod počinje naravno include naredbom, imamo int main, otvorenu vitičastu zagradu, na kraju imamo return 0 i zatvorenu vitičastu zagradu. Ovo između je naš kod na osnovu ovog algoritma. Ovdje imamo jednu promenljivu i ona je celobrojna. Zatim imamo početak petlje. Početak petlje se piše službenom rečju for i onda u zagradi pišemo ove tri vrednosti. Početnu vrednost, krajnju vrednost i korak pomeranja, ali ih u kodu razdvajamo tačkom i zarezom. Pišemo prvo početna vrednost i jednako 1, zatim tačka zarez, pa imamo krajnju vrednost gde pišemo sve dok je i manje ili jednako od krajnje vrednosti, odnosno dok ne dođemo do krajnje vrednosti, krajnja vrednost je 10, tačka zarez i na kraju imamo ovaj korak pomeranja i se pomera za 1 i jednako i plus 1. Ovdje možete napisati i samo i plus plus, što znači da se promenjiva i povećava za 1. Ali za početak vam predlažem da pišete ovako, jer mi se čini da je ovo jasnije i jednako i plus 1. Znači, kada smo napisali ovaj početak petlje, ubacili početnu krajnju vrednost i korak pomeranja, iza ove for naredbe nema tačke zarez. Zatim prelazimo na telo petlje i ovdje vidimo da imamo samo jednu poruku, odnosno jedno štampanje i to je printf naredba. U printf naredbi ide samo poruka zdravo, ovdje imate ovo kosa crta n za prelazak u novi red, odnosno da ovo zdravo ne bi pisalo jedno za drugim u nizu, nego da bude štampano jedno ispod drugog. Na kraju printf naredbe naravno tačka zarez i došli smo do kraja petlje. Otkucala sam kod i sada ću startovati zadatak. U zadatku ne treba uneti ništa, samo treba odštampati poruku zdravo 10 puta. Znači, zadatak radi i prelazimo na sljedeći. Sljedeći zadatak glasi: na početku svakog reda gdje piše zdravo ispisati redni broj. I u ovom kodu potrebno je samo uneti ovaj podatak ovdje, znači između ovih navodnika procenat i ovdje iza zatvorenih navodnika zarez i promenjiva i koja u stvari predstavlja taj redni broj od 1 do 10. U onom kodu malo pre samo dodajte ovo i startujte zadatak opet. I ja sam unela promene u ovaj zadatak i startovat ću ga opet. Evo. 10 redova sa
porukom zdravo, ispred svakog reda redni broj. Prelazim na sledeći zadatak. Sledeći zadatak je ispisati zdravo n puta, znači ne 10 nego n, tako da je potrebno da uvedemo i promenljivu n i da prvo korisnik unese to n, odnosno da unese broj štampanja reči zdravo. Znači imamo printf i scanf naredbu, a zatim ova for naredba je ista, samo što ovde umesto 10 pišemo n. Otkucajte i ovaj kod i startujte zadatak. Sada ću startovati i ovaj zadatak i uneti recimo 6 puta i evo, 6 puta je odštampana reč zdravo. Prelazim na sledeći zadatak. Sledeći zadatak je štampati brojeve od 1 do 10 i u ovoj petlji isto imamo od 1 do 10. Ovde sam postavila i plus plus da vidite da može i tako, pa vi pišite ono što vam je lakše. I jednostavno u printf naredbi imamo samo ovaj procenat i prelazak u novi red, a iza zareza i zato što je to broj od 1 do 10. Startujem i ovaj zadatak i jednostavno, evo, brojeva od 1 do 10, jedno ispod drugog, zato što imam ovo kroz n. Idem na sledeći zadatak. Sledeći zadatak je štampati neparne brojeve od 1 do 10 i ovde isto je petlja od 1 do 10, ali je korak pomeranja 2. Pošto je prvi broj neparan, ovo će raditi. Ako hoćete zadatak sa parnim brojevima, potrebno je da stavite početnu vrednost i jednako 2, sve ostalo će biti potpuno isto. Prekucajte zadatak i startujte. Startujem i ovaj zadatak i evo su neparni brojevi od 1 do 10. Ovde ću sad promeniti pa da odštampam parne brojeve, znači da krenem od 2. I evo ovog zadatka, ovo su parni brojevi od 1 do 10. Prelazimo na sledeći. Sledeći zadatak je štampati neparne brojeve od 1 do n, potpuno isto, samo što morate da unesete n i umesto 10 ovde pišete n. Uradite i ovaj zadatak, a ja ću preći na sledeći, koji glasi štampati sve neparne brojeve od k do n. Ovde je potrebno da se unese i k i n, a zatim petlja ide od početne vrednosti k do krajnje vrednosti n i povećava se za 1, s tim što pre nego što odštampamo te brojeve moramo da proverimo da li je broj paran ili neparan. Nama trebaju neparni brojevi, tako da u for petlju uvodim if naredbu, odnosno grananje, gde pitam da li je i mod 2 različito od nule, odnosno da li je ovaj broj i, koji će biti od k do n, da li je neparan. Ako jeste, štampam to i sad ovde sam postavila na početak prelazak u novi red, može da bude i na kraj kako vam je lakše, a ako nije neparan, ne radim ništa, znači ne postoji else grana. Tako da u ovoj for petlji imate jedan if. Otkucat ću ovaj zadatak i startovati, a to isto uradite i vi. Startovat ću ovaj zadatak i uneti prvo jednu neparnu vrednost 3, n nije važno koliko je, i ovo su svi neparni brojevi od 3 do 17, ok, a sada ću opet startovati i uneti početnu vrednost parnu, neka bude do 19, nije važno, i dobijam sve neparne brojeve. Znači, startujte ovaj zadatak i testirajte ga za vrednosti kada je početna vrednost k jednom parna, a drugi put neparna. Ovaj zadatak radi za sve vrednosti, pa prelazim na sledeći. Sledeći zadatak je štampati prvih n prirodnih brojeva unazad. Potrebno je da unesete n, petlja ide od početne vrednosti n do krajnje vrednosti 1, s tim što obratite pažnju ovde, pošto su brojevi unazad i smanjuju se za 1, znači korak pomeranja nije i plus 1, nego je i minus 1, ovde ne pišete i manje ili jednako, nego pišete i veće ili jednako od krajnje najmanje vrednosti, a to je vrednost 1. Sve ostalo vam je poznato. Otkucajte ovaj zadatak i startujte ga.
Startovaću zadatak i uneti broj recimo 42. I evo su brojevi unazad od broja 42 do broja 1. Toliko u ovom prvom tutorijalu, sledeće zadatke rešavam u sledećem tutorijalu. Hvala što ste gledali. Ako vam se dopao video, lajkujte, podelite ga i pretplatite se na Školarac za još korisnih tutoriala. Vidimo se u sledećem videu. Pozdrav!